Neformalna grupa Jerma uz podršku EU Resurs Centra za civilno društvo u Srbiji u saradnji sa Beogradskom otvorenom školom i organizacijom Eneka iz Niša organizuje Jerma Art Festival koji će okupiti umetnike i stvaraoce iz oblasti dokumentarnog filma i muzike. Festival se održava od 2. do 4. avgusta u selu Vlasi. Za posetioce je obezbeđen kamp prostor, a na raspolaganju su i seoska turistička domaćinstva. Više od 50 učesnika i gosti u festivala već je potvrdilo svoj dolazak, kaže koordinator projekta Lazar Radojević. Ovim festivalom želimo da dovedemo veći broj posetilaca u Park prirode Jerma, da pokažemo šta sve to ima u Parku prirode i da na neki način iskoristimo pun taj potencijal za kako turizam, tako i druge stvari u našem kraju. I ono što moram da napomenem jeste da je zapravo taj neki aktivizam donao šire uključenje zajednice u pripremanje ove manifestacije, tako da im je izuzetno drago. Selo Vlasi je jedno malo selo, ima 16 stanovnika, tako da im je ovo dešavanje jako prija i mogu reći da su stvarno svi uključili i trudimo se da eto, pripremimo selo onako kako dolikuje za manifestaciju. Planirane su projekcije filmova. Nastupit će izvođači klasične i tradicionalne muzike, a goste festivala zabavljaće i DJ-evi. Svi programi tokom 3 dana trajanja festivala počinju posle 19 sati, najavljuje Srđan Mančev. U petak puštamo grčki film koji je zapravo je ovo prva internacionalna premijera. Za sad je samo jedno prikazivan na festivalu u Tesalonikiju. Nakon tog grčkog filma ćemo zapravo imati tri grčka muzičara koje će svirati nakon filma, pošto je film i o muzici i o muzičaru jednom. Tako da eto, to je u petak. Imamo film Matijaža Ivanšina, zove se Playing Man. To je ovako film o poetičan prikaz igre kao takve, igre kao u smislu i sport i društvena igra. On se u nedelju prikazuje, traje sat vremena. U muzičkom programu predstavit će se i Aleksandar Vasov i prvak opere Miodrag Jovanović i violončelista Nebojša Bugarski. Znači, od muzičkog programa imamo njih dvoje, oni će biti u pratnji pijanistkinje. U nedelju će imati jednog manjeg muzičara, recimo, Ulična Džukela se zove. On će svirati na Vidikovcu, Ravni kamen, to će biti onako malo intimnija svirka. Nije baš, mislim, nije toliko daleko taj Vidikovac, to je neki 20 minuta od samog sela, ali jeste uzbrdo, onako intenzivno je. Pored toga ćemo imati ove grke što sam spomenuo. Imat ćemo i par izvođenja u toj kao elektronske muzike koje nije samo DJ set, nego korišćenje samplera i modularnih sintesajzera. I pored toga ćemo imati, ja mislim, 4 DJ-eva. Jerma Art Festival podržao je grad Pirot, javno preduzeće Komunalac i turistička organizacija. Organizatori se nadaju da će festival postati tradicionalan, a sve u cilju promocije ovog dela Srbije i predstavljanja lepota specijalnog rezervata prirode Jerma i sela Vlasi.